koliko su kućni ljubimci važni za decu i zašto je od njih uz njih odrastanje lepše. Kada je pravo vreme za ljubimce i kako izabrati najboljeg za dete? To su neka od pitanja o kojima ćemo govoriti ovoga jutra, ali pre toga da vas upoznamo sa Leonom, Vanjom, Dimitrijem i Vukonom, koji su došli u društvu svojih ljubimaca. Sa nama su i dve Tijane, Daković i Bratić, obe mame, a po struci veterinar i psiholog. Ukoliko imate neko pitanje za njih, pišite nam na Instagram stranici Zemlje roditelja. Dobro jutro, dobrodošli u Zemlju roditelja. Dobro jutro. Leona, da krenemo prvo od tebe. Ko je tvoj kućni ljubimac? Kako se maca zove? Moja maca se zove Pepa, ona je stara 3 godine. Kod mene već je 2,5 godine. Voli da se igra sa lopticom skočicom, voli da jede vlažnu hranu i sosiće. Jo, pa sve znaš o maci. Ti najviše vodiš računa o njoj, jel tako? Osim mace, koga još imaš? Imam još i psa, ali nisam mogla da ga dovedem, pošto bi vam on ovde opojao kameru. Pojao bi nam kamere? Da. Nemira neka, nemirna da. Kuca. Jeste, dobro. I ribica je tvoja, jel tako? Da. Kako se ribica zove? Rekla si mi da ima jedno ime, malo neobično. Maverik. Maverik. Dobro, Vukane, ko je tvoj kućni ljubimac? Molim te da nam ga predstaviš. Brata Gama, zove se Shelby. Jede crve, super crve, dubije, a najomiljenija hrana mu je zelena salata sa jabukama. Bradata Agama je jedna vrsta guštera, ali tako? Kako si se ti uopšte odlučio da ti kućni ljubimac bude baš gušter? Pa ja sam od malena volao te tako egzotične, čudnije životinje i pred koronu sam trebao da dobijem zmiju, ali se desila korona i onda nisam mogao da je kupim zbog toga i roditelji su mi usrećili sa bradatom Agamom. Ali si posle toga rekao si mi ipak i dobio zmiju, je li tako? Da, za novu godinu sad imam, a u kući imam i psa, ribice, papagaja i zmiju. Pa imaš pravi mali zovrt, je li da? Pričat ćeš nam sve o tome, da se upoznamo i sa Vanjom i Dimitrijem. Ko je vaš kućni ljubimac? Ovo je Kuca, on je Bišon. On je jako dobar pas, mnogo voli da se mazi, on jede granule, a drugi psi obično neki jedu i onu hranu koju ljudi jedu. Onda on mora da se, on ide napolje 3 puta dnevno. Koga vodi napolje? Koga šeta? Pa smenjujemo se. Jel Dimitrije voli da izvodi kucu u šetnju? Pa ponekad se svađamo, a ponekad se dogovorimo. Ali svakako vi izvodite, ali nekad izvodi roditelji? Pa kada ne možemo mi da stignemo, onda oni. A ko je ovako doterao kucu jutros? Ko je stavio krvatu? Ko je bio stilista? Prvo je on krenuo da češe, pa sam ja onda došla. Dimitrije, voliš da sređuješ kucu? Da. Šta još imate od odelca? Videla sam kada ste ulazili u zgradu naše televizije da kuca ima i neko odelce za kišu, lepe zelene boje. Imamo odelce za sneg, imamo odelce kada je malo hladnije, neki džemper. I imali smo isto ovako samo neku maramu. E pa baš lepo. Kao što sam rekla, sa nama su i dve Tijane, obe mame, veterinar i psiholog. Dobro jutro i vama. Hoćete li za početak da nam kažete zašto su i koliko kućni ljubimci važni za mališane? Kućni ljubimci su i tekako važni za mališane, zato što mališani se razvijaju zapravo uz kućni ljubimce, puno toga uče, a pre svega kućni ljubimac je jedan veliki prijatelj svakom mališanu, tako da razvije emocije, motoriku i lepo se slažu sa svakim kućnim ljubimcem. A Tijana, šta nam vi kao veterinar možete reći? Kako roditelji da odaberu pravog kućnog ljubimca za mališane? Roditelji moraju prvo da sagledaju znači i emotivno stanje svog deteta, njihove želje, da se to uskladi sa fizičkim mogućnostima, odnosno sa prostorom u kome će taj ljubimac da živi i naravno sa zrelošću deteta, zato što ne možete dete koje je jako malo, a ima preveliku želju da uzme, na primjer, velikog psa, a vi ste u malom stanu, dete ne može da brine o tom psu u tom trenutku, moraju ipak želje i mogućnosti da se usklade. Neki psiholozi kažu, ističu da recimo dete do 10. godine ne bi trebalo da ima psa. Jel su to i vaše preporuke? To su neke studije koje postoje. Sada preporuke, znate kako, kada roditelji uzimaju, odlučuju u stvari zajedno sa detetom da uzmu kućnog ljubimca, trebaju da znaju da ipak veliki deo obaveza snose ipak oni. Dete dok je malo, pogotovo tako ispod 10 godina, realno nije u mogućnosti da se potpuno posveti tom ljubimcu. Jeste, bit će oni srećni, ali ipak, kako bi se reklo, to je više njima igračka. Treba kroz učenje, kroz rad i kroz život sa tim kućnim ljubimcem da se izgradi taj odnos da dete i brine o tom kućnom ljubimcu. Tako da roditelji ipak treba da vode računa da oni
uzimaju veću odgovornost na sebe u tim prvim danima, ajde kažemo, života kućnog ljubimca sa tom porodicom. Imate li neke preporuke ukoliko je dete mlađeg uzrasta, koji bi kućni ljubimci bili neka dobra opcija, ukoliko je dete stariji, ima 10 i više godina, šta bi tada mogli biti kućni ljubimci za tog mališana? Negde se smatra da su, ajde kažem, neke manje životinje možda za početak bolje i adekvatnije, pogotovo ukoliko, recimo, žive u manjem stanu. Recimo, to često bude ribica ili nešto poput toga, kornjača, tako je. Međutim, nekada se, mislim, vrlo često se dešava da zapravo dete dolazi u porodicu gde ljubimac već postoji. Tako da u tom slučaju svakako se oni lepo slažu i beba se lepo navikava na prisustvo ljubimca. Tako da izbor bi trebao da bude u principu u skladu sa porodicom, da oni prema svom detetu i svom nekom senzibilitetu biraju koje njima životinje odgovara, a da prosto svaka životinja može bude dobar drugar za svakog mališana. Tako da ipak treba imati ljubimce. Postoje li neke, da kažemo, prepreke, odnosno kada se kaže, kada roditelji mogu da kažu ne, sada zaista ne želimo, ne treba nam ljubimac, nije nam potrebe, koje su to situacije? Pa pre svega su to neke zdravstvene. Ako dete, recimo, ima alergiju na, recimo, dlaku ljubimaca ili nešto slično, u tom slučaju bi trebalo sa lekarima, naravno, da se konsultuju. Evo, sada nam je jedan pas protrčao kroz studiju. To nije pravi pas, to je animacija, samo da pojasnimo. Da. Naravno, ukoliko nemaju adekvatne uslove, mislim da opet svakako ne bi trebalo. Ukoliko žive u nekom malom stanu, a žele da imaju nekog velikog psa, ipak ta životinja treba da bude srećna, kao i porodice. Ne treba da bude ništa na teretu ni porodica, ni samo i životinje, kako ne bi patila. I mora porodica da se uskladi sa vremenom. Ako oni nemaju dovoljno vremena, nikada nisu kod kući, ne mogu adekvatno da se posvete brizi i nezi toj životinji, prosto to neće biti adekvatno ni za samo dete, a ni za kućnog ljubimca. Tijana, to sam upravo vas htjela da pitam kao veterinar. Uvek govorimo o ljubimcima kroz prizmu mališana, ali važno je bar da roditelji razumeju da kada dovode ljubimca u kuću, da zapravo imaju jednog novog člana domaćinstva kome se mora voditi računa. Koliko je važno da roditelji budu svesni ovo što ste vi malo pre napomenuli, da je to nov član kome je potrebna briga? Da, to je apsolutno novi član. Pre svega, to je živo biće. I je vrlo bitno reći da je to živo biće koje ne ume da govori. Znači, nema sposobnost govora kao ljudi, tako da i roditelji i deca koji uzimaju kućne ljubimce trebaju da budu svesni da praktično ti kućni ljubimci u neku ruku zavise od njih. Znači, kućni ljubimac ne može sam da uzme da se hrani, ne može sam da ide da se prošeta, ne može sam da nabavi ono što je njemu neophodno, aj tako da kažemo, za život. Tako da apsolutno treba voditi računa i o njihovim potrebama, o osnovnim potrebama u smislu hrane, vode, šetnje, fizičke aktivnosti, a onda dolaze ove druge potrebe kada dođe do takvih stanja kao što su bolesti ili starost kućnog ljubimca koje donosi samo po sebi neke druge stvari kada mora malo više da se vodi računa i o zdravstvenom stanju. Vanja i Dimitrije, kažete mi, jeste li vi tražili roditeljima da vam kupe kucu? Da. Kada je to bilo, prekoliko? Pa, to je bilo 2018. I oni su odmah rekli može ili ste se dogovarali kako će izgledati raspodela obaveza? Kako su izgledali ti razgovori? Pa, prvo se nismo baš složili s tim, ali mi smo sve mnogo hteli psa i onda smo jednom iznenadno dobili psa. I tada smo svi hteli da ga šetamo i tada smo se svađali ko neće da ga šeta. I onda na kraju ispostavilo da smo svi na kraju morali da ga šetamo, pošto posle je to bilo malo teže da se uskladimo sa obavezama. I onda smo na kraju dobili psa i to je bilo malo posle mog rođendana. I kako sada izgleda ta raspodela obaveza? Da li se zna uvek koga kako šeta ili u zavisnosti od vaših obaveza škole? Ali obično je da prvo neko šeta ujutru i uveče, a neko popodne. Dimitrija, šta su tvoje obaveze oko kuce? Pa da mu kupim hranu, da ga šetam. Šetam ga, na primjer, što je Vanja sad rekla, nekad ja ga šetam ujutru i uveče, nekad ona. Pa kupujem mu hranu i to je to. Nema ništa drugo. Da, Vukane, kako izgledaju tvoje obaveze oko bradate Agame, odnosno guštera? Ništa posebno, samo jednom u 5-6 mjeseci mu menjam celu podlogu. Ima u svojoj kućici kamen, grejač, pesak i tako. A oko hranjenja, koga hrani? Ja. Ti.
Jel ti uglavnom vodiš brigu i račun o njemu ili roditelji? Meni su roditelji rekli kad već želim ovakvog ljubimca da se ja skroz o njemu brinem. Jel to sada tako i u praksi? Da. Jeste, bravo. Leona, ti sa macom vidim savršeno se slažeš. Da. Jel samo ti vodiš račun o njoj ili pomoži roditelji? Kako izgleda ta raspodela obaveza kod vas? Pa ja čistim njen pesak u koji vrši svoju nuždu i ja joj sipam hranu i vodu, a roditelji kupuju hranu. Dobro, i lepo. I šetim je ponekad na povodcu. A oko kuce? Oko kuce isto tako, samo što je vodim napolje, ne ide u pesak. Dobro, Tijana, kažite nam šta sve deca mogu naučiti od ljubimaca? Mogu svašta. Zapravo, ljubimac utiče na celokupan dečiji razvoj, pre svega na razvoj motorike. Deca se sa ljubimcem igraju, trče sa njim, dobacuju se recimo frizbijem i na taj način deca razvijaju svoju motoriku. Pored toga, oni utiču, zapravo razvijaju svoje emocije, pokazuju psu ili nekom drugom ljubimcu ljubav, što životinje itekako ume da uzvrati. Pored toga, dete razvija govor, zato što non stop recimo priča sa svojim ljubimcem. Čak je vrlo često da starija deca čitaju svojim ljubimcima, što i tekako razvije na taj način, znači čitanje i šire svoj vokabular. Tako da i tekako je dobro za celokupan dečiji razvoj. A Dijana, šta vi kažete, koliko je značajno za mališane, to znate iz prakse, a i mama ste, kada oni sa 7, 8, 9, 10 godina imaju osjećaj da moraju da brinu o nekom životu? Ma značajno je, naravno, to apsolutno utiče i na odnose koje će to dete imati kasnije u životu i prema životinjama drugim i prema drugim ljudima. U praksi smo viđali kada dolaze kod nas u kliniku deca koja imaju ljubimce, nekada se desi da roditelji nisu tu, a da se tom ljubimcu nešto desi. Oni su vrlo svesni toga da moraju brzo da odreaguju. Jako su slobodni da dođu i da ispričaju šta se sve desilo. Samim tim imaju veće nekako, tako kažem, samopouzdanje, da ih ne blokiraju neke te stvari koje druga deca mogu da imaju, zato što prosto nemaju taj osjećaj da moraju nekome da pomognu, na primjer, u tom trenutku. Ljubimci se ne moraju samo kupovati, mogu se i udomiti? Apsolutno. Znači, ljubimci se mogu udomiti, to je apsolutno naša preporuka. Imamo mnogo pasa koji su, nažalost, napušteni. Pepa je, na primjer, bila mačka koja je živjela u jako teškim uslovima i na kraju je sada došla u prave ruke, tako da uživa. Ljubimci se mogu udomljavati. Sada postoje različite grupe na različitim stranicama, portalima, gde apsolutno mogu da se i tekako lepe životinje da se udome i da se tim životinjama pruži srećniji i bolji život. Tijana, imate li vi neki savet, preporuku za roditelje kada je reč o kućnim ljubimcima, kako da postupaju? Pre svega da temeljno donese odluku o izboru kućnog ljubimca. Ne treba imati ljubimca po svaku cenu ukoliko za to nemate, recimo, uslove. To je na prvom mestu. Kako kažem, niko ne bi patio ni deca, ni ljubimci. Pored toga da budu svesni da svakom detetu je potreban drug u vidu neke životinje. Plemenito je prosto lepo, razvijemo lepe emocije, životinje utiču lepo na naše raspoloženje i svako bi trebao koje mogućnosti svom detetu da priušti jednog takvog drugara. Drugari, kažete mi vi, je li imate osjećaj da ste vi uz vaše ljubimce srećni, raspoloženi? Da. Ko će da mi kaže? Pa, ja kad dođem iz škole, ja ga obično uzmem i igram se s njim dugo. Po sebi ga motam i tako. Kako te? Možemo da vidimo kako se penje po tebi? Malo pre si mi to pokazao i mnogo je simpatično, ako bude hteo, naravno, ako je da, raspoložen. Da, on je sad malo mirniji pošto je u hibernaciji. Sad malo slabiji. A možda smo ga malo zbunili sa ovoliko kamera i svetla, pa da. Dobro, Vanja, šta ti kažeš? Ja svaki put kada se vratim iz škole, on mene čeka pred vratima. I onda posle kako će od sreće kada dođemo. I ja i Teddy obično spavamo zajedno u mom krevetu. On isto ima ispod mog kreveta njegovu neku malu kućicu. I svaki put se zajedno igramo, izlazimo napolje i tako. Leona, ti? Mene moja maca isto čeka ispred vrata i onda želi da se igra sa lopticom s kočicom. Evo, čak sam je donela. Ponela si je, da. I onda se mazimo, isto spava sa mnom u krevetu i kad želi da se igra, ja učim, ona i tako stane na knjigu. I pomaže učenju, daje podršku. Mnogo vam hvala, drugari, mnogo vam hvala što ste došli, što ste doneli svoje ljubimce, ulepšali ste nam program. Dragi dame, i vama hvala najljepše na svim informacijama i savjetima koje smo dobili od vas. Ljubimci su za decu važni, detinjstvo, skuce, mace, pa čak i guštere, uvek su bogatija, lepša i šarenija. Čuli smo, istraživanja
kažu veterinari i psiholozi potvrđuju, deca koja dele dom sa ljubimcima su fizički aktivnija, odgovornija i imaju manje sklonosti ka alergijama. Sa druge strane, ako dete ne želi ljubimca, roditelji ne treba da insistiraju. Novi član u domu, iako lepa, uvek je i obaveza više. Nije obavezno, ali vas podsjećamo da vas u zemlji roditelja čekamo i sljedećeg četvrtka. Do tada nas možete potražiti na Instagram stranici Zemlje roditelja. Uživajte u roditeljstvu! Mi možemo suditi o srcu čoveka prema tome kako se ponaša prema životinjama.